ja neću skoro. Moraš, Ljubavi, u školu. Takva su pravila. Policija će nas uhapsiti. Tata, ja ne bih u školu. I gde je sad tata da ti kupi i knjige, i torbu, i olovke, i sve za školu? E, tatin, džak, prvak. Mali je još 6 godina, ali što ću moras? Recite mi, još knjige mi niste dali za prvi. Knjige za prvi razred vaš čast i država i njih dobijate u školu. E, zahvalite se države. A cijena ostalog školskog pribora je 126 eura i 40 centi. Koliko? 126 eura i 40 centi. Ja sam zaboravljen učenik. Idem samo do kuće, evo me odmah. A hoćete li ovo da ostavimo, da ne prođe? Ostavite, ostavite. Vidi, ipak nećeš ove godine u školu. Tu!